ovde u Birnu se trudimo da to što radimo na najbolji mogući način. I naravno da postoje greške, ali ja mislim da kada birate neki tim i kada hoćete s nekim da radite, da tu priču o odgovornosti i o standardima postavljate na samom početku. Tako da kada je to jasno i kada to ljudi znaju, ja mislim da onda oni tako i postupaju, onda se greške nekako izbegavaju, isprečavaju. Dakle, čak bih rekao da mi ovde možda u neku ruku i za ove uslove, ako to nije jeres, možda ponekad čak i preterujemo u tome, dakle, kada razmišljamo o odgovornosti u onome što mi radimo i o posledicama toga šta radimo i o toj celoj etičkoj dimenziji našeg posla. Dakle, u smislu da ne dovedemo neke ljude u zabludu, da neke ljude ne predstavimo na pogrešan način, da ne interpretiramo nešto što nije onako kako je zaista i tako dalje. Tako da, cela ova organizacija je na tome zasnovana. Dakle, zasnovana je na pokušaju da se bude što je moguće više profesionalan, a ako ste profesionalni, onda ste i odgovorni.